Matura je jedna malograđanska tvorevina, gde je bitno samo ko je šta obukao i ko je s kim došao. Ali retrogradni Merkur ubi do kraja meseca. Kjevo! Ljubavi! Meneš se Has. Stigla sam, došla sam! Dobar dan, ja sam Danijela, Jovanina mama. Otkud vi, molim vas? Otkud ja u mojoj kući? Znači, ćao? Znači, ćao? Znači... Znači, halo? Nova domaća serija Slučaj porodice Bošković. Večeras u 20 časova na prvom programu RTS-a.